Dvojici srpskih mladića iz Gračanice, braći Andriji i Mihajlu Miciću, koji su sinoć pretučeni od strane kosovskih policajaca albanske nacionalnosti, određeno je policijsko zadržavanje u trajanju od 48 sati. 19-godišnji Mihajlo ima povrede ramena i nalazi se na odeljenju hirurgije u Gračanici, dok je 24-godišnji Andrija, koji ima problem sa visokim krvnim pritiskom, na internom odeljenju u Lapljem selu. A šta mogu ja na ovo sve da kažem? Dva momka koja ja nikad nisam učinila, nisu zbog jednog prekršaja, mogli su to na lep način da urade, a ne da dođe do ovog hapšenja. Sinoć je advokat došao, advokat za Andriju Micića, i Andrija je dao izjavu gde je nama advokat posle višečasnog čekanja ispred policijske stanice rečeno da će Andrija biti pušten nakon provera kardiologije. Kada smo mi otišli za njima, znači za hitnom pomoću do Lapljeg sela, mi smo videli da dvoje policajaca stoje ispred sobe. Kada smo ih upitali zbog čega to rade, Andrija je pušten, nama je rečeno ne, Andrija je zadržan na 48 sati kao nekog medicinskog zadržavanja, nemam pojma. Znači samim tim nas su slagali, nas kao porodicu i kao advokata. Advokati pretučenih mladića ističu da još uvek ne mogu da kažu koji su dalji koraci, ali da su slike i snimci koje su videli zastrašujući. U ovoj fazi ne možemo da pričamo ništa više, jer jedino što imamo to su one slike koje smo videli, koje su zastrašujuće, i snimci gde se vidi da njih prebijaju bez ičega, apsolutno. Međutim, moramo da čujemo i drugu stranu priče, i ovim slučajem pre svega mora da se zabavi policijski inspektorat, a zatim i sud i tužilaštvo. Ide policijsko zadržavanje u roku 48 sati, a onda ćemo dobiti poziv iz suda. Biće suđenje, ne znam da li će to biti u Gračanici, obzirom da je prirode takve da bi trebalo da bude u odelenje Prištinskog suda u Gračanici. U izveštaju kosovske policije tvrdi se da su dvojica osumnjičenih mladića uhapšeni jer su ometali i fizički napali dvojicu policajaca. On nije nasrnuo na njih uopšte, nijednog sekunda. Da. Mislim da. Tako je. Jedan dečko je trebalo to prebaciti. I kako su se dalje opodili prema njemu? Pa ništa, oni su ga apsolutno odmah bacili dole na asfalt i dečko je pokušao da se odbrani. Nisam ništa kriv, stvarno ništa nije rekao. Ovo je njegov brat je rekao zašto ste pisali kaznu na albanskom, ništa drugo. Dvojica mladića su sve vreme u bolnici pod nadzorom kosovske policije.